U osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj za najmlađe đake priređen je saobraćajno-obrazovni čas gde su mališani imali mogućnost da nauče osnovna pravila o bezbednosti u saobraćaju. Ovo je samo još jedna u nizu aktivnosti koje Komisija za bezbednost saobraćaja gradske opštine Obrenovac provodi u ovoj godini. Mi smo početkom školske godine već prvih dana podelili svim učenicima prvih razreda pažljivka, održali niz projekata u saradnji sa gradskim sekretarijatom za saobraćaj, a danas smo ovde zajedno uz Agenciju za bezbednost u saobraćaju koja takođe prvacima će održati jednu predstavu edukativnu iz bezbednosti u saobraćaju i podeliti prigodne poklone. Dakle, mi ćemo već koliko iduće nedelje pripremiti projekte od sredstava koje smo dobili od grada Beograda, dakle, gradskog sekretarijata za saobraćaj za iduću godinu. Raspisat ćemo konkurs i to su projekti koje će se realizovati već početkom iduće godine. Dakle, naš cilj svega ovoga što radimo sa našim najmlađima jeste da obrazujemo jednu novu generaciju mladih ljudi koji će imati pre svega kulturu ponašanja u saobraćaju. Bilo kao pešaci, bilo kao sutra budući vozači. Agencija za bezbednost u saobraćaju prioritet daje na vaspitanju i obrazovanju dece. Deca su najranjiviji učesnici u saobraćaju. Oni zbog svojih psihofizičkih prosto osobina, karakteristika, mali su, nisu zreli, nisu svesni za svoje pogrešno ponašanje i za ono što čine, što rade. I mi pokušavamo da utičemo na svest roditelja, učitelja, vaspitača i bukvalno svih onih koji učestvuju u sistemu unapređenja bezbednosti saobraćaja. Ono što bih hteo da naglasim, ono sa čime mi nismo zadovoljni, to je procenat upotrebe dečijih sedišta u vozilima. Prema našim istraživanjima, manje od 30% roditelja koristi na ispravan način sedište. A ono što je činjenica, to je da polovina dece koja nastrada i pogine u saobraćaju jesu putnici u putničkim automobilima, što praktično nam ukazuje na to da roditelji moraju da budu odgovorniji, da moramo sa roditeljima da radimo više, da utičemo na njihovu svest, da uvijek svoju decu prevoze u zaštitnim tim sedištima i da ih pravilno vežu u tim sedištima. Ovakve akcije nastavit će da se sprovode u Obrenovcu kao i u svim drugim krajevima Srbije i to sve za dobrobit naših najmlađih učesnika u saobraćaju.